Dobar dan, ja sam Zoe Lilit, a ovo je moj YouTube kanal. Danas ću snimati priču o grupama Twin Flame-ova, pa ako vas ova tema zanima, lajkujte ovaj video i zapratite kanal. Prethodno sam snimila video o Twin Flame prijateljstvima i ovo mi je nekako bio prirodan tok da nastavimo grupama Twin Flame-ova i stavit ću i taj link za taj video u opis, jer mislim da može biti od pomoći da pogledate i njega zašto postoje ili možda po vama ne postoje grupe Twin Flame-ova. Koučevi i Twin Flame zajednica se u ovom pogledu razlikuju. Postoje neki koji smatraju da postoje grupe i drugi koji smatraju da smo svi samo Twin Flame, ništa drugo. Vi, eto, morat ćete sami da istražite i da se opredelite šta je za vas i šta mislite da je zapravo istina, ukoliko vam je uopšte značajno da znate šta je istina. I jedna prvopodela je po godinama kada su aktivirani naši Twin Flame procesi. O toj priči možete da nađete kod Ragide Šaman, a meni se čini da je to izvor i Dolores Cannon i njena 3 talasa dolaska, ali ona ne priča o Twin Flame nego o izabranima i tako, ali može da se primeni. Ja ne znam koliko to, možda je sasvim tačno, ja sam slušala, kažem, neki se ne slaže, ja se delimično u svakom slučaju slažem, ako ne i potpuno, ali primetila sam da godina aktivacije ima neke veze, da li na taj način, neki drugi način, to ne znam, ali recimo mi koji smo aktivirani tamo od 2018. nešto pre, nešto posle, primećujem da smo imali mnogo drama, mnogo problema prvo sa samima sobom, da uopšte izađemo iz ega, da shvatimo te procese, da uopšte prihvatimo kao duhovni proces, da prihvatimo da moramo da budemo u separaciji sa tvinovima, mnogo kretanja gore dole kod većine od nas. I rekla bih da oni čak koji su tamo, ne znam, ranije, od pre 2016. ili još ranije 2012. i tako aktivirali proces, oni tek su još manje znali o Twin Flame, ali dobro, oni su dragoceni jer je počelo da se priča i njihovi tek procesi su možda još lošije išli nego naši, ali bih izdvojila ove ljude koji su nove aktivacije. Mnogi koučevi današnji su aktivirali Twin Flame proces posle 2020. I nekad meni kažu, pa šta sad pratiš nju, a ti tamo 2018. ona tamo 2020. i neke. Nema to veze, vreme ne postoji kako mi zamišljamo. Ako je ona uspela da dođe do nečeg što meni može biti korisno za kraće vreme, zašto da ne. Ima mnogih twinova koji posle 30 i 40 godina nisu se nažalost makli od te separacije i od nekih shvatanja. Ne igra vreme ulogu svaki naš proces, ali opet mislim da ima veze kad je aktiviran, jer i družim se sa nekim twinovima koji su aktivirali procese posle 2020. ili tada i oni su nekako mnogo, kao da dolaze svesniji, kao da dolaze zreliji, možda imaju i više informacije od nas, ali kao da je i do njih, da oni to mudrije shvataju, da idu u separacije bez manje drame, da lakše shvataju da je to i duhovni proces, da nisu toliko fiksirani za ličnost, niti opsednuti, zavisni kao što smo mi bili. Tako da mislim da ima značaja, ja recimo sa tima koje su aktivirali 2017. 2018. se najviše prepoznajem, jer smo mi ta priča koja je prolazila slične puteve.
Tako da mislim da godina aktivacije nije slučajna i često ja i kad pišem po Twin Flame grupama vidim da nam se u isto vreme dešavaju neke stvari, ne znam, pričala sam o onom kad mrak napada, pa nije samo mene, nego ne znam XYZ osoba. Znači, postoji neka povezanost Twinova svakako, ali kažem, postoji neke grupe gde smo malo više povezani po nekom osnovu, možda da nam ovde bude lakše. Druga podela koja se često nalazi i koju ja isto smatram tačnom, a to je podela prvo prema prirodi, prema našem toku. Znači, najbrojnija sada grupa su na zemlji su takozvane podeljene duše, mada ne može duša baš da bude da sad zamišljate kao da je jabuka, pa sad pola ovamo, pola onamo, ona je i cela i pola, ali to je prosto drugačije nešto nego ovo što mi vidimo materijalni svet, ali dobro, nas zovu podeljene duše i sva ova videa koja se snimaju, koje ja snimam i koja snimaju i drugi, uglavnom se snimaju za podeljene duše, jer mi smo tu većina, kad drmamo zemljom. Kaže se da smo mi duše, ako verujemo u staru duša, a to je opet uslovno zbog tog vremena, ali mlađe ili starije duše i da su prosto, nama je to najznačajnije, nama je to sad prva misija na zemlji i mi se mnogo bavimo time, zato su sve priče o nama jer mi smo tu angažovani, mi naravno onda pričamo o sebi ili nas zanima ono što smo mi. Druga grupa, ne manje značajna, je ona koji su Twin Flame, ali nije to toliko njima značajno za ovaj život, kao što nama možda u nekim tamo prošlim životima nije bilo toliko značajno, a sad je, eto, u ovom baš životu značajno. To je grupa to su podržavaoci Twin Flame i oni donose tu Twin Flame energiju za koju sam ja, zato sam pričala i u tom videu u prijateljstvima koliko je značajna ta energija. Oni doprinose toj Twin Flame energiji, znači oni stalno postavljaju pitanje da li sam srela mog Twin Flame-a, da li mi je taj Twin Flame i onda posle odu nekim drugim putevima, nije to njima toliko značajno, ali utiču na celu tu energiju Twin Flame. To su obično mlade duše ili duše srednje starosti i njima taj proces počinje u ovom životu ili je počeo u nekom prošlom, u ovom još nije razvijen. Oni imaju u ovom životu neke druge zadatke, ali potpomažu već taj Twin Flame zadatak, već su obično sreli svog Twina, ali nije toliko drama kao kod nas podeljenih duša i u nekom sledećem životu bit će i oni podeljene duše. I treća grupa su monade. Monade uopšte nisu iste duše i to onda oni su najosporavanija grupa duša i moja jedna prijateljica je monada i onda kad ne mislim da monade postoje zbog nje, nego mislim da postoje, ja sam prosto našla jedan taj članak i njoj je to bilo objašnjenje, jer ona je osjećala da je njen Twin Flame to, ali nije osjećala da su ista duša. I monade su stare duše, one su uvek stare duše, to su duše koje su najčešće završile krug na zemlji, sve krugove su na zemlji završile i oni dolaze, najčešće možda i drugačije, ali to su mudri učitelji na zemlji i oni su došli da pomognu zemlju i njihov Twin Flame najčešće nije na zemlji, on je njihov pomagač iz drugih dimenzija, tako i kod moje drugarice i on čak je dešavalo se da i meni pomogne i zato mi je ona posebno dragocena i iz drugih razloga naravno. Znači, monade, možda su oni kroz kroz sve svoje krugove životne bili isto podeljene duše, ali sad su se sastavile u jednu i njihov Twin Flame nije njihova duša, ali je neka bliska, isto mudri učitelj, to su mudri učitelji. On, kažem, najčešće nije na zemlji i on vodi
taj proces sa nekog drugog mesta i pomaže duši koja je na zemlji, da ona tu vodi svoj život i da se poveže sa svima nama, kažem, ona mnogo pomaže. I ta moja prijateljica i verovatno ostale monade duša su i nama ovde učiteljice i jako značajne, jer one imaju više uvida u te puteve, imaju uvida sa druge strane. I jedna treća podela koju ja isto smatram tačnom je da smo mi radne grupe. Ja sam imala vizije da smo radne grupe i da idemo između života na sastanke radne grupe, jer mi tu učimo. Zato kad ljudi kažu, ja pa kako znaš sa zemlje da si Twin Flame, zato što smo mi dogovarali te zadatke, mislim, jako je teško sagledati Twin Flame sa zemlje, ali mi smo dogovarali neke znake da odavde prepoznamo, jer to je naša misija. I mi smo se u tim radnim grupama sastajali, tako da sem neki koji su pravili, na drugim planetama, pa su malo kasnili na sastanke, ali dobro, krenuli su. To se pozivam na onu moju video i viziju iz nekog drugog videa, nema veze. To sam bila ja, malo sam kasnila, ali sam očito stigla na sastanke radnih grupa. Znači, mi između života mi se pripremamo, verovatno pravimo planove kako će biti, jer ne znam da li vi primećujete da neki Twin Flame-ovi govore, poput mene, da mi idemo u grupe, da govorimo javno o Twin Flame. Ima mnogo Twin Flame, nema mnogo Twin Flame-ova, ali ima mnogo više nego što se čuje, ali ja znam ljude koji nikad nisu progovorili javno o tome, nikad prosto ne žele o tome da pričaju i pitanje je šta je ispravno, ja sam se nekad i za sebe pitala, ali opet mislim da svak prepoznaje taj svoj radni zadatak koji je preuzeo i postoje twinovi koji su napisali knjige, svako od nas nešto čini za tu misiju. I takođe, zašto kažem da je to povezano i sa prijateljstvima, jer mislim da kada mi se povezujemo po nekim svojim sličnim pričama i onda jedni druge pratimo i tu na neki način donosimo sebi tu Twin Flame energiju. Kada jedan izgubi, prosto smo, znači mi smo dobili te zadatke, radne grupe su meni uvek, njih opisuje i Michael Newton, opisuje primarne, sekundarne i radne, primarne sa kojima idemo kroz sve živote, sekundarne kroz neke, a radne da imamo te specijalne zadatke i ja shvatam uvek mi je to bilo značajno kad se s ljudima povezujemo u radnim, jer to je nešto baš izuzetno po nekom svom cilju, po nekoj svojoj misiji, dobijamo podršku, ljude koji rade na istom putu, na istom planu i to je, mislim, da sigurno da postoji dogovoreno i da pre ovog života i da mi samo prema tom planu činimo kako je u našoj radnoj grupi, a u nekoj drugoj je možda drugačije. I eto, to bi bile podele koje ja smatram, ali to, kažem, eto, ne smatraju svi, neki misle da je Twin Flame zajednica kompaktna, imaju vrlo nešto protiv kad se progovori uopšte o Twin Flame grupama. Neki smatraju da ne postoje, ali dobro, pričaj ti sad ovako, eto, neki poput mene smatraju da postoje. Ne znam da li nam je to značajno, da li nije, ali eto, mislim da zavređuje i on, eto, jednu temu, pa sad vi se odredite prema tome, možete da pišete i u komentarima i da sami razmišljate da li postoje Twin Flame grupe i da li je to nešto značajno ili uopšte nije značajno. Eto, vidimo se u nekom novom videu, prijetno!